Tekst Miodraga Sibinovića o Aleksandru Puškinu čita Dejan Đurović. Aleksandar Puškin, rođen 1799. umro 1837. započinje lanac ruskih pisaca Gogolj, Ljermontov, Dostojevski, Turgenjev, Tolstoj, Čehov i drugi, koji su tokom 19. veka izbili u prve redove svetske književnosti. U naponu stvaralačke snage tragično je završio život od rane u izgleda dobro režiranom dvoboju s gardistom Dantesom, posinkom holandskog izaslanika u Rusiji, barona Hekerena. Ukupno Puškinovo delo veoma je raznovrsno i kompleksno. Ono sadrži lirske pesme, poeme, drame u stihu, pripovetke i romane u stihu i u prozi, istoriografske spise, crteže i najzad članke i zapise o književnosti. Tako razgranato to delo je prožeto izuzetnom unutrašnjom dinamikom. Tokom svog stvaralačkog razvoja Puškin je za relativno kratko vreme, pošavši sa klasicističke startne pozicije, s lakoćom protutnjao kao jedan od utemeljivača romantičarske poetike u Rusiji, koju će ubrzo transformisati u svoju varijantu realistički orijentisane poetike. Poetike za ono doba novatorske, ne samo u ruskoj, već i u evropskoj književnosti. Kad sam se 1999. našao pred zadatkom da koncipiram scenario za predstavljanje Puškinove lirike na radio televiziji Beograd u emisiji emitovanoj u 3 dela, ja sam je za ljubitelje poezije, koje ne zanimaju previše uže stručna književno-teorijska i književno-istorijska pitanja, složio u odeljke Sužanj, Anđeo i Eho. Sužanj je bio zasnovan na stihovima koji govore pretežno o čovekovom onovremenom ovozemaljskom životu, Anđeo na stihovima usredsređenim na ideale, dok je Eho mogao da se čita kao svojevrsna umetnička projekcija rezultante prepleta stvarnosti i čovekovih snova. I ispostavilo se da se Puškinova poezija u književno-istorijskim prikazima obično predstavljala u kontekstu praćenja pesnikovog stvaralačkog razvoja, prirodno i veoma upečatljivo uklopila i u ovakvu prevashodno metafizičku vizuru. Ogromna je biblioteka knjiga i zbornika književno-kritičkih i naučnih radova napisanih o Puškinu. Nepregledan je nepresušni niz stvaralačkih podsticaja iz Puškinovih dela u vrhunskim ostvarenjima svih vrsta umetnosti, osim u književnosti, u muzici, baletu, operi, dramskom stvaralaštvu, u kinematografiji, slikarstvu, vajarstvu. Na čemu je zasnovana tolika neprolazna privlačnost Puškinovog književnog opusa? Gogolj je napisao: Puškin je izuzetna pojava i možda jedinstvena pojava ruskog duha. Dostojevski insistira na sveopštosti i svečovečnosti njegovog genija, jer on je mogao da primi u svoje srce tuđe genije kao i svoje rođene. U svom umetničkom stvaralaštvu on je nedvosmisleno izrazio težnju ruskog duha ka univerzalnosti i već u tome moramo vidjeti veliki putokaz. Ako je naša misao fantastična, onda je Puškin argument na kome se ta fantastika može zasnivati. A Turgenjev navodi ocenu Prospera Merimea: vaša poezija, rekao nam je jednom prilikom poznati francuski pisac i poštovalac Puškina, koga je bez ustezanja nazvao najvećim pesnikom svoga vremena, i u prisustvu Viktora Hugoa: vaša poezija traži pre svega istinu, a lepota potom dolazi sama od sebe. Kod Puškina poezija na čudesan način procvetava kao sama od sebe iz najtrezvenije proze. Jedna od najvećih pesnikinja 20. veka, Ana Ahmatova, piše: možda ni u jednom delu svetske poezije strašna moralna pitanja nisu postavljena tako oštro i kompleksno kao u Puškinovim malim tragedijama. A poznati ruski filozof hrišćanske orijentacije Sergej Bulgakov u prvim decenijama 20. veka povodom tragedije u stihu Mozart i Salieri naglašava: ova Puškinova drama, koja spada u red najvrednijih ostvarenja svetske umetnosti, zahvaljujući svojoj dubini i besprimernoj kratkoći, uvek ostaje pomalo zagonetna.
pobuđuje potrebu da se stalno iznova uranje u te mučne i mračne bezdane iskonske ljudske prirode. Zavist je bolest upravo prijateljstva, isto kao što je Otelova ljubomora bolest ljubavi. Analitici i dijalektici prijateljstva posvećen je ovaj Puškinov dijalog. Nehotimice bih ovaj komad hteo da nazovem dijalogom koji je po duhu blizak najmudrijim Platonovim i mogao bi u Platonovu maniru da ima podnaslov o zavisti i prijateljstvu. Uvereni smo da će sve pobrojane karakteristike moći da se osete iz odabranih pesama koje nam interpretiraju vrhunski srpski dramski umetnici. Gogolj je sredinom 30. godina 19. veka napisao da je Puškin Rus na stepenu razvoja do kojeg će ruski čovjek doći možda kroz 200 godina. Sigurni smo da će pored ostalog aforistički koncipirani Puškinovi epigrami biti po duši i današnjim mladim čitaocima koji u principu nisu ljubitelji izliva sentimentalnosti. Я памятник себя воздвигне рукотворный, к нему не зарастет народная тропа. Вознесся выше он головою непокорной Александрийского столпа. Varvarin slikar četkom snenom premaže delo umetnika, pa rukom neoplemenjenom odozgo nešto svoje slika. No spadnu boje s godinama ko zmijska košuljica potom i delo genija pred nama prosija izvornom lepotom. Tako i lažna uverenja. Spadaju s moje duše rana i javljaju se priviđenja negdašnjih onih čistih dana. Lagano katkad kola streme, iako vuku teret tih, očijaš dobri sedo vreme, ne slazeći z boka tera njih. U kolima smo sjutra sama, s vozarem goneć konje te, ugodnost, lenost, nas ne slama, pa zjamo teraj hajd što pre. U podne svima manjka volja, rastruskana smo se putem mi, nas plaše kose, jarak polja, pa zjamo lakše ludo ti. I tako kola ko pre jure, na njih smo svikli u taj ma i svi na konak dremljuć žure, a vreme tera kola ta. Bura maglom nebo krije, vihor snežni fijuče, to ko zver ona zavija i ko dete zaplače, to krov od nje ostareli slamom nama zašumi, to ko putnik zakasneli u okna nam udari. Naša stara kolibica tužna, tamna, samo spi, a što li mi, o starice, uz okance ćutiš ti? Ili od bure zavijanja umorna si, druže moj, ili vretena tvog zujanja opio te tihi boj. Pijmo, dobra drugo naša, za mladosti moje jad, pij od boli, gde je čaša, srcu bit će lakše tad. Poj mi pesmu kako je ptica preko mora živela, poj kako je devojčica zorom vodu nosila. Bura maglom nebo krije, vihor snežni fijuče, to ko zver ona zavija i ko dete zaplače. Pijmo, dobra drugo naša, za mladosti moje jad, pij od boli, gde je čaša, srcu bit će lakše tad. Polumesecu strah, slobode vojnik vrli, poprskan krvlju najsvetijom, čudesni otac tvoj, zlotvor i heroj prvi, i užasa i slave je vinovnik bio. Dok te kao malu milovao i mazio okrvavljenom rukom kašto, nož bi ti za igračku dao naoštren bratoubilaštvom. Kako je često
osvetom ponesen namah, on ćutke kraj čedne kolevke sedeći, ubistva novog svirepo smišljao zamah i radovao se zbog tvojih prvih reči. Takav on beše, strašan beskrajno i tmuran. Ali ti si prekrasna. Sav očev život buran iskupila životom sušte nevinosti, koja se zgroba put nebesa ko tamjan slatki bestelesan s ljubavlju kao čista molitva uznosi. Ja pamtim divno magnovenje, predamnom sinula si ti, ko neko slatko priviđenje, lepote genijalni lik. U grču čežnje beznadežne, kroz ljudskog nespokoja glas, ozvanjaju mi reči nežne i dugo sanjeh ljubki stas. Prođeš leta, vihor snežni, rasprši čari snova tih. Ne pamti više reči nežne, niti tvoj nebeski lik. Zabiti kroz mrak sužanjstva, otego mi se dan po dan, bez nadahnuća, bez božanstva, bez suze prođoh život sam. A dođe duše probuđenje, predamnom opet sinu ti, ko neko kratko priviđenje lepote genijalni lik. I srce tone u pijanstvu, vaskrsava mu za tren sve, i nadahnuće i božanstvo. Život i ljubav kao pre. Za rešetkom sedim u tamnici vlažnoj, a orao mladi što othranjen tu je moj pečalni sadrug, mašuć krilom snažnim, okrvavljen plen još pod prozorom kljuje i baca i gleda u okno, ko naumi isti njega da drže. I zove me krikom i poziva okom i želi da kaže odletimo brže. Mi, slobodne ptice, trenutak je pravi. Da krenemo tamo gde se bele stene, da krenemo tamo gde se more plavi, gde jedino vihor još leti uz mene. Dok svetu žrtvu ne zatraži od svog poete Apolon, u brige taštog sveta laži, sve kao slabić tone on. A sveta lira ćuti kleta i duša spi mu kao kam. Sred sitne dece ovog sveta najsitnije je možda san. A glas čim dopre Božji drag, u tanan sluh mu školjke snene, poetska duša tad se prene, ko kad se oro budim nag. Tu radost svetska za nj ne sija, on izbegava taj svet lak i gordu glavu ne povija pred onim kom se klanja svak. Od ljudi beži, voljno snuje, uzrujan i pun zauka tog i gred od praznog žala svog, gle kuk se puste šume čuje. Oblačine jure, lete, nevidljive lune moć, sjajem pahuljice plete, nebo mutno, mutna noć. Jurim poljem ravnim, praporaca jek, din-don. Ali strah me neki savi u tom polju beskrajnom. Brže, slugo, neće moći. Konjima je teško tu, zasipa mi vihor oči, zavejanje sasvim put. Ubij me, al kud ću, ne znam. Ko vrag da mi oči sveza i vodi me sve u krug. Pogledaj, sve igra, čara, duva me i pljuje on, mami da sleti u jarak, pomahnitali moj konj. Čas u stub se s puta stvara, negde tamo napred čak, a čas kao iskra mala utanja u prazan mrak. Oblačine jure, lete, nevidljive lune moć, sjajem pahuljice plete, nebo mutno, mutna noć. Od kruženja po sistemu, zvon prestade, nasta muk. Konji stoje. Ono šta je? Ko bi znao? Panj ili vuk? Vejavica preti, plače.
Konji ržu, vetar toči, neko u daljini plače, iz magle mu gore oči. Konji opet pojurili, zvone praporci ko pre. Sjatili se nečastivi duže ravnine bele te. Neizmerni, bezobrazni, mesečeve igre kist, kruže posvud vrazi razni, kao novembarski list. Štagar ih je, kud plutaju, tužna pesma para sluh. Da li vešticu to udaju ili je umro kućni duh? Oblačine jure, lete, nevidljive lune moć, sjajem plete, nebo mutno, mutna noć. Jure vragovi buljukom, kroz pustošna mesta ta, cikom tužno, arlaukom, srce raspinu do dna. Ja ljubljah vas i možda još te nije u duši moje nesto svaki trag, te kobne strasti. Ali više neću da mutim vašeg srca pokoj drag. Ja ljubljah vas bez reči i bez nade i trzah sumnjom strasti srca svog. Ja ljubljah tako iskreno i nežno, da drugi toliko vas ljubi, nek vam da Bog. Za ljubav sveta, ljudi, pesniče, ti ne mari. Velike hvale huka, to je trenutan šum. Hladan je smeh gomile, glupakov sud pokvari smisao. Al ti budi čvrst i sam ko tvoj Ti, car si, i sam živiš. Kreće te volja tvoja, tamo kuda te vodi slobode tvoj put. Usavršavaj samo duhovna blaga svoja, ne traži da svet puni mirnog ti posla kut. Blagorodni su samo tvog srca pravi trudi, o delu umetničkom umetnik strože sudi. A pusti i glupaku, pusti gomili toj, neka te brani, ili šta hoće neka zbori, nek pljuje onaj oltar gde tvoja svetlost gori, nestašluk dece neka koleba presto tvoj. Bura nebo omotava vihorove snažne plete, čas ko zveri zaurlava, čas zaplače kao dete, čas po krovovima belim nenadno zašušti slamom, čas ko putnik okasneli u naš prozor kucne samo. Naša trošna krovinjara tužna je i zamračena, što si tako moja stara kraj prozora rastužena? Nisi od tog hujanja, mila moja izmorena, ili dremaš od zujanja neumornog svog vretena. Popijmo der ver na drugom, mladosti mi izbledele, čaše amo, dosta s tugom. Nek se srce razvesele, pevaj, kako seničica živi iza sinjeg mora, pevaj kako devojčica nosi vodu sa izvora. Bura nebo omotava vihorove snežne plete, čas ko zveri zaurlava, čas zaplače kao dete. Popijmo der ver na drugom, mladosti mi izbledele, čaše amo, dosta s tugom, nek se srce razvesele. O, ako zbilja, dok je mrak, kad san utiša duše žive i s neba padne sjajni zrak na neme grobne ploče sive. O, ako zbilja u taj čas opusti redom grob za grobom, ja čekam tad na susret s tobom, ja čekam tad tvoj lik, tvoj glas. O, dođe mi kroz noć, kroz san, onakva kao zadnjeg časa, ko led i svako zimski dan, od bola bleda i bez glasa. O, dođi mi što pre, ko vetra dah, ko zvuk il tajna, ko strašna sen, ko zvezda sjajna, sve jedno je, što pre. Ne zovem tebe ja zbog tog da korim ljude, čija zloba učini kraj života tvog, ni da pročitam tajne groba, i ne zbog tog što sumnji i roj u duši nosim, da prebolim, ne mogu ja, i sad te volim. I još sam ja ko nekad tvoj. Pišem vam šta bih znala bolje i šta vam više mogu reći. Sve zavisi od vaše volje.
prezrenje vaše, da li ću steći. Ali ako vas moj udes hudi, bar malo trone i uzbudi, vi me se nećete odreći. Da ćutim, ja sam prvo htela. I za sramotu mojih jada ne biste znali vi ni sada, bar da se nadam da sam smela, da ćete opet k nama doći i da ću vam i retko moći u selu da vas vidim našem, da vam što kažem, pa da zatim u isto mislim i da patim dan i noći duge sama, dok ne dođete opet k nama. Ali osobenjak vi ste, znamo. I teška vam je selska čama, a mi ničim ne blistamo, no iskreno smo radi vama. Što dođeste u naše selo, u stepi gde moj život traje. Ja ne bih srela vas zacelo i ne bih znala patnja šta je, smirivši burne osjećaje, možda bih jednom, ko će znati, po srcu našla druga verna i bila bih mu žena smerna, a svoj deci dobra mati. Drugi, ali ne ja. Ja nikom ne bi na svetu dala srce svoje. Oduvek tako pisano je. Nebo je mene dalo tebi. Moj život sav je jemstvo bio da ću te sresti između ljudi. Znam, Bog je tebe uputio, moj zaštitnik, do groba budi. U snove si mi dolazio i neviđen si bio mio. Tvoj pogled me svud proganjao, u duši davno glas odzvanjo. Ne, nije mi se san to snio, jer čim si ušo ja sam znala, sva premrla i usplamsala i rekla, on je ovo bio. Ja tebe često slušah sama. Govorio si sa mnom jednom, kad prosjaku pomagah bednom i kada blažih molitvama buru i jad u srcu čednom. Zar nisi ti onog trena o priviđenje moje drago promako kroz noć kao sena, nad uzglavlje se moje sago i šapnuo mi reči nade, ljubavi pune i iskrene. Ko si ti? Čuvar duše mlade ili kobni duh što kuša mene? Utišaj sumnje što me guše. Možda su sve to sanje moje zablude i jedne mlade duše, a sasvim drugo suđeno je. Nek bude tako, šta da krijem? Milosti tvoje dajem sebe, pred tobom suze bola lijem i molim zaštitu od tebe. Zamisli, ja sam ovde sama i nikog nema da me shvati. Sustajem i moj se slama, a nemo moje srce pati. Čekam te. Nade glas u meni bar pogledom oživi jednim ili s teškog sna me preni prekorom gorkim i pravednim. Završih. Da pročitam, strepim. Od stida više nemam daha, ali vaša čast mi jemči lepim i predajem se njoj bez straha. Uveli cvetak bezmirisni, pušten u knjizi, gledam ja. I gle, već mnoštvom čudnih misli duša se moja puni sva. Kog proleća je cvao cvatom i čijom rukom skršen bi? Da li poznatom ili nepoznatom? Zašto ga ovde ostavi? Možda za spomen na poznanstvo ili na rastanak možda dug? Na kakvu šetnju kroz prostranstvo, kroz tiho polje, tamni lug? Živi li on ili ona živi? Gde li je njihov kutak sad? A možda su i uvenuli, ko ovaj ovde cvetić mlad. Pesnik po strunama preleće prstima svojim zaneseno. On peva. Pred njime se kreće nadmeno narod neprosvećen. Sluša ga odsutno i nemo. Tupa se rulja sumnjom guši. Zašto taj peva tako zvučno? Zalud vam šašaljeći uši. Kakvom nas cilju on to vuče? O čemu zvoni? Šta nas uči? Zašto nam srca rije, muči kao čarobnjak neki daje? Ko vetra zuji pesma rodna, ali je ko vetar i besplotna. Kakvu nam korist ona daje? Narode beslovesni, ćuti, ti, robe nuždom opsednuti. Dosta je roptanja tog, meni ti si crv zemlje, ne si neba, samo bićar. Na kilo treba za te kip belvederski da se ceni. Gledaš može li da služi čemu? Šta je to Bog? Šta tebi važi?
kuhinjski lonac ti je draži. Može se kuvati u njemu. Ne. Ako si neba izabranik, ako si Božji glasnik, kako da koristiš nam, znaćeš. Ispravljaj srca svoje braće, jer mi smo malodušni, kvarni, bestidni, zli, neblagodarni, u srcu hladni, škrti, ružni, klevetnici, glupaci, sužnji. Nosite se, zar je delo spokojnog pesnika za vas? Tonite u svoj razvrat smelo, vas neće taći lire glas. Vi ste odvratni ko groblje, te vaše gluposti i zlobe do sad su mogle da podmire kamdžije, hapse i sekire. Dosta već jednom bezumnici. U vašem gradu na ulici čisti se smeće, blago svetu, a smetnu suma svoje mesto žrtvovanje i sveti presto, zar žreci kod nas metlom metu. Nismo za obična pregnuća, nismo za korist, bitke puke, mi smo rođeni za nadahnuća, za molitve i slatke zvuke.